Anđela, došao sam ti. Evo, Anđela, došao sam ti na noge. Da si meni ispričala. Da. I ja sam u šoku. I bilo ti je žao. Da, ona mi je prije ispričala i rekao, zezaš li me? Majke. Jesi zbog toga došla da mi se obratiš? Posle 24 sata. Hoćeš da ti kažem šta ona meni rekla? Jel da mu pričam ili da ćutim? Pa ti ne možda ćutiš nikad. Izvini, čekaj, na šta misliš? Da se udaljila dva dana od tebe jer osjeća nešto više, kao u smislu ne nešto više, nisam nego... Nisam to rekla, da, se odmah se čekaj, pomoćno rekla. Čekaj da mu kažem. Odmah, jer znači, osjeća da se plaši sebe. To on već zna. Ti to već sve znaš. Uopšte mi ne daješ takvo priznanje, Anđela, baš me nerviraš, majke. Znaš da ne volim ovo i radiš sve kontra. Gdje nije? Što je bilo? Dobro treba. Ok, ljudi naraz. Treba ti za River. Au, o, pičku materinu više. Dobro, smiri se, Miksa. Što ti je, bro? Ja ne znam šta da radi, majke. Ajde, smiri se. Šta mu glumiš tu kabadahir? Ne može da podneseš što stalno sedimo i sva... I non stop, znači, samo što sedem, non stop neko priđe, pita nešto, ja više živaca nemam. Ti nema živaca svaki. Okej, uglavnom, šta se te ovaj kaže, sad više ne znam i ja sam. Miljana, što tako, ljubavi dobri ljudi. Čekaj da dođe Jordan kada pita još nešto. I oni da dođe da uzme prasnu paklicu i ovi da dođe da vidi da možda ima neki opušak tu da zapali. Nemam života više za ljude, razumeš? Za ljude. Uglavnom, nebitno, ja ništa znala nisam. Ja sam jutro s tebe probudila. Došli paklicu da mi uzme prasnu. Jer mogu ja sad da završim? Da. Jer mi je Bojana dala... Prvo, ja rekao poneću ti popodne. Ma dobro, to je nebitno. Drugi put dolazi, Bojana, moraš odmah. Rekao, ajde, moram odmah. I rekao, kako da ti ostavim da neko ne uzme, ne znam, znaš kakvi su. Rekao, daj da ja tebe probudim, što je sigurno, sigurno. Nisam očekivala da ćeš ti da izađeš. Ja do tad sve završala što sam imala, rekao, idem sad da spavam. Bukvalno, nije mi kaže, idem sad da spavim još par minuta i idem. Da si ti kasnije, ja ne mogu vjerovat. Majke mi. Znaš koliko mi je krivo bilo kad mi ona rekla? Nisam mogla da vjerujem. Čitav dan danas stvarno bila tamo, pa onda pošla na slavu, pola sata otišla da spava, spremila se, izašla oko 12:00, tako. Malo do paba, došla do Miljane i eto, sad bi ona ispričala. Pogledajmo, pogledajmo. Ja ti nije žao? Kako da mi bude žao? Bože, oprosti, on nije za žaljenje. On je dobar dečko. On je dobra kuca. Što se tako danas nešto udidio prema meni? Koliko imaš još vremena sa mnom da potrošiš? Kad? Pa evo, trenutno. Imam do kraja noći. Evo. Sa velikim zadovoljstvom. Alo, druže. Miljana! Ne. Uživaj tu ostatku večeri. Miljana! Dođi mu posle. Ajde. A nisi mi rekla šta je rekla? Ja ću mu reći. Ona će da slažem. Molim. Ajde da čujem, kažem mu idem. Ja ću da slažem. Ja sad ustajem i idem. Nemam vremena, žao mi je, pošto ću ja da slažem. Mnogo ste pokvare. Nemoj dok ređeš sad kao ti si jutra na mene, druže, to neće proći. Reći ću, naravno da ću reći, Miljana. Kako možda kažeš da ću ja da slažem? Znaš kada bih ja slagala? Okej. A što me mučiš, brate? A ti voliš to? Šta si ti, mazohista? Jesi normalan ti? Majke mi si... I ovaj zauvija, sad treba njega sluša. Uglavnom. Imaš tačkicu na usnici od kafe, što kako je slatka bila. Kao piercing. Sad ja ne mogu. Kako je dobro bila. Čekaj. Neću pored tebe, bez brige. Lakše mi s ove strane. Što? Pa ima tako stranu s kojom je lakše. Aj, sad kafu nisam uzela, nema vez. Kao nema veze, dodaj ti u prevodu. Ti znaš da to meni nije problem za tebe. Uglavnom, ništa. A ništa, pitao me Darko, kao, da li smo... Ja sam se žalio, ja sam tražio psihijatra. Ajde, ne znam. Ovo, tu se kune. Uglavnom, pitao me Darko da li je on lud ili kao posljednja dva dana sam se malo opet odaljila. Jesi ti to rekao, jesi? Nije, danas nismo progovorili. A dobro, to da sam se malo opet odaljila. Ne mogu ište navatam, ono više počinjice. I rekla sam prosto da sam provalila, da sam uhvatila sebe u dvije, tri situacije. Ja sam došla onako, stvarno spontano, došla mi tako dođe do tebe. Sjećaš se kad sam dal čokoladicu, pa ono...
I onda sam uhvatila sebe u tome da sam malo opuštenija nego što sam prosto bila. I da, da, rekla sam, bojim se sebe. To je živa istina. Čim meni to kreće tako, spontanija sam, odmah se ja bojim da to neće na dobro da izađe. I to je to, nema šta. Samo neki problemi s tom. Volim kad pričamo o glupostima, iskreno ti kažem. Ajde pričamo o nekim drugim stvarima. O čemu pa ajde završi. Pa sad imam želje pričati s tom, a me nerviraš. A nema me da ti mi tako da si ne raspoložen. Pa brate, ne mogu da kažem da si ti, mislim, ne mogu da kažem da ni, a ne mogu da, razumeš, moram nekako lapo. Znači, ne mogu da te, jebeš me ko vola, bre, devojko. A kunim ću se majke mi, to. Ovo ti je najskrije. Ja ne znam da li si ti svesna. Znači, u stvari, bre, ja sam kriv. Realno. Ja sam kriv što sam, eto, što sam živ. Eto. Majke mi. Nervira me to. Nervira me. Šta sam joj radila? Pa ništa, brate, eto. Ne postojeće si, brate, kad ti se ne postoji, postojeće si kad postojiš. To je to. On off, brate. Moraš sad pričamo nešto bitno. Sekunda, pitaju te li imaš... Nemam ništa, nemam ništa. Prosto me ne zanima trenutno niko i ništa. Smeta mi što si takav, ako si zbog mene takav, najiskrenije ti kažem. Ne želim, prosto ne želim. Pa ne želim ni ja. Majke mi. Majke mi, šta ja želim, jebote, baš mi... A mnogo je glupo da mi o ovome pričamo, ali stvarno... Brate, deluje mi kao da te foliram sad. Da me slušaš i da te zapravo foliram sve što ti pričam. Ali jebote, nije mi prijatno mi kad te ja nema, vidim, ono, po ceo dan. Mislim, jeste ja smo istoj kući, ali... Ti misliš da se ja čorava, da ja nisam videla kad si bio pored puba kad sam prošla, da te nisam srela još negdje, ne znam, i da vidim da si nešto... To se vidi. Kao što bi ti mene vidio kad sam ja nervozna, razumiješ? Pa ja ti kad si, ja ne znam kako si, ja ne smijem tebi da priđem, ne znam u kom si sad elementu. Ja treba da merim da ću tebi da priđem i da li prići po 600.000 ti put, razumiješ? Malo mi više. A s druge strane nemam pravo na to, razumiješ? Ali brate, neki put... Razumiješ? Sad si mi tako sladak da bi te zagrlila. Iskreno. Majke ti. Da. A treba ja da izbestim na tebe da bi ti mene zagrlila? Ne, ne. A treba ja da se osjećam tako, ovako da bi... Nekako... Pa šta treba? Eto vidiš, lepo kaže. Zar ti nije žao, Miljana, vi šta me sažaljavaš? Jel si normalan ti? Ej! Pa ne, ja nisam normalan. Ja da sam normalan, ja ovo ne bi radio. Ne možeš to da kažeš nikad. To nikad ne možeš da kažeš. To nikad ne možeš da kažeš. Neću ti teran kontru, stvarno ne želim. Ali ne mogu više da ti se crtam po kući da bi ti mene video. Mislim, nije da ne mogu. Ne da mi, meni jedna volja, volja mi daje, ali malo mi ego ne da. I raspucat ću se na dva dela, brate, majke mi. Jedno mi priča, ajde ne seri, drugo mi kaže, brate, smaraš. Majke mi, polomit ću se. Polomit ću se, kad se budem polomio, jebi ga, ne pretim ti. Ali ono, ne mogu te uhvatim, brate, znači sva si mi jedan dan ovakva, jedan dan onakva. Ali opet kao, imaš pravo na to, kao da ne požurimo nešto, piš, puš mi ovo. Požurimo, druže, izgorat ću ko lajsna. Ne želim ja da te zaključam, brate, za sebe, brate, te nosim u malom džepu. Ali dođe 4 puta dnevno da te ubijem. Realno. 3 nervna sloma za dan. Pa ne, ako mi sad ovo radiš na početku i sad si ja plašim. Ali ja kunim ti se, nemam namjeru. Ja se plašim, evo, kunim, sad ću ja da pobegnem iz cijela priča. Ja nemam nikakvu namjeru da tebi bilo šta. Ja se samo ponašam onako ako se trenutku osjećam. I evo, otvoreno ti kažem šta mislim i zašto. Prosto, vidjela sam da sam postala jako prirodna s tobom. I sad mi to uskrati. Neću da ti uskratim, samo sam se, kažem ti, bojim se ja sebe, to je osnovni problem. Ti si, ja ne, ja tebi, ti nisi upitan ovdje uopšte, ja za tebe sve znam, znači, ti si meni čist i jasan jedan kroz jedan. Ovdje sam osnovni problem ja, sama za sebe, pa onda tek za tebe. Što se ja sama sa sobom lomim, eto, to ti je, pa ja ne mogu da ti budim, ja ne znam kako drugačije da ti kažem. Problem je što se ja sama sa sobom lomim. Meni sad ovo ispada da sam ti upao u tajming, ono, kad si me planirala, iskreno ti kažem. Nisi spontana. Nisam spontana, Miljana i ja pričali i ja kažem... Ja ne želim da ti budem, brate, na rajderu. Si realan?
Pa ne znam, već sam realan ili nisam? Ne, nisi realan. To uopšte nije istina. To uopšte nije istina. Znaš kada bih ja došla da te pozovem, da te tražim tamo, da nisam htjela. Išla do kuće, tražila te, rekao čekaj, gdje je, pitala Anu. Kaže, vidjela sam ga tamo kod izolacije. Znaš kada bih ja da nisam htjela, nikad u životu. Sad ispada ti Miljana priča. Da sam se ja smorio, posle me poljebavali. A što razmišljaš stalno što je ispada? Što ne misliš da je to moja želja? Zato što sam majmun, što dozvoljavam da to, razumeš, drugi vide i onda, brate, sam ja tu kurac mali, razumeš? Kako da ne vide kad sam u kući svi zajedno? Izvinjavam se, to ništa, 17. Ma može, bre. Zato što svako neko... Ne, Milona je nešto odlično da spava. Bez brige, ima svojih problema. Odlično. Pusti, bolite kurac. Ovi ljudi, generalno, kako nemaju imalo obzira, to meni nikada nije bilo jasno. Kada vidiš dvoje ljudi, da nastavno, znaš kada bih ja prišla? Nikada, da mi gori ispod nogu, ne bih. Nemoj da mi se... Vidiš kako ti to radiš, stvarno ti treba ubiti. Znači... A šta ja radim? Ajde, ja prvi put nešto radim, dođi. Noć. Jo, živote, daj sad, kao neko malo, kako se zove, ono malo dete što nema sad. Ne, ali stvarno, ovo ti je stvarno iskreno. Stvarno hvala iskreno. Ti, Anđela, baš mi je drago da si me zagrlila, ono, sad kad mi je najpotrebnije, kada mi je ceo život pakao postao zbog tebe. Ne budi takav. Vidi nju. A gdje, stvarno ti je ovo iskreno, ne mogu. Dobre. Kad te tako, sasvim sladak. A čekaj, ću ceo dan budem ovako da bi te više imao za sebe, ne, šta? Ne, treba ovdje da... Ne, stvarno ne. Vidi kako me ono kao, pa za ono, ajde mala. E vidiš, ja se sad zagrlim i ono kao... A treba, treba to da radi, ja stvarno, ja sam to da ne, te zabavljam, ne, da me... Ne, naravno da ne. Naravno da ne. Gola su ti leđa. Nema veze, imam ja, nego ja volim tako da je nosim. Pa stavi ovo to malo, ajde. Mogu ja i da spustim ovo, nego mi slađe kad je nosim tako. Pa nije baš slađe vreme za to. Eto, vidiš. A stvarno je to iskreno, to nema veze sa tim što ti misliš da ima. Eto, sam me baš ne vjerujem. Ne bi te ja zagrljala da nisam željela. Treba sam da budem muško i da odem u kući, kažem idem nešto završim i da me nema. Molim, kad? Evo sad. To bi ja uradio. Kad? A ovo je neko drugi koji ovo uradio. Sad ovo je unutra jako i otišao se bije sad s tom, a nećemo ništa ti kažem. Ne, smiješ se. To se ovi drugi smije. Ovo ja... Kako ćemo da ih razlikujemo? Nenad i Gastoz. Šta Nenad, šta Gastoz? Nenad je taj što bi... Čekaj. Što bi seo sad s tobom. Taj, a Gastoz je ovaj koji bi da... Nije. I on je srećan. Ti maziš na obje strane, kao dvije ruge. To zato mi Bog da dve ruke. Jel viš ti, kod mene ćeš imati dvije osobe, ne ni za sama. Pa i ti ću kod mene. Ja u paketu dolazim. Pa i ti kod mene. Dobro, eto, otopila si me, šta sad? Hoćeš još da te kudim ili? Nemoj da me kudiš. Mislim, kudi me kad zaslužim, to je sasvim okej. Sve nešto na kašičicu, bre. Nije, kako kašičicu? Kako se tako poveš? Da sam te sad zagrljala, još ti dobio i poljubac u obraz. I još na sve tome još i maziš. Pa... I meni je to sve okej. Okay. Razumiješ? Da mi nije okej, okay, ne bih sigurno rekla biti skloni se, ne diraj me. Pa šta ti sad bio odjednom sve bude okej? Okay? Pa tako si mi nekako, ne znam. A treba? Jo, ne. Ti voliš ovakve ne... momke, šta? Ne, jo, ne. Šta si ne. Tjela da uradiš, ne. Izvini? Sad bi to ovako, ne. Nego? Ne. Ništa. Nisam ti ja na papiru tajming pa treba da ispoštaš. E, kad si mi to... To me najviše povrijedilo. Kad si mi rekao, kaže, imam osjećaj da sam ti upao u tajming. Kako broj tajming? Pa sad kao, vreme sa Gastozom od 22.30 do 22.35. Ne. Naravno da ne. Pa nisi ti, Bože, sačuvaj. Daleko bilo. Nisi ti kao što su drugi svoje, brate, tako. Da. Ali ne, stvarno ne. Pa mam posla da je tako. Sud. Nego ono što sam ti rekla, tako sam i rekla. I stvarno je tako i to bi tebi rekla da smo pričali danas, isto bi ti to rekla.
Prosto sam, tako sam to primijetila, vidio sam i ti, ne možeš da kažeš, da nisam primijetio da sam ti došla u 2-3 navrata, da sam bila opuštenija. Jesi, ja sve to tvoje merim, ono puta 1000 stvarno. I onda sam samo se... Razmišljam, ja ne mogu, neki put ti mogu ući u mozak, a neki put baš i ne mogu. Dobro, ali mislio si da je ovo? Pa ne, mislio sam da si sad ja tu stala na levu nogu i da je ovo, ako ti mene ne vidiš, a na 6 metara smo. Vidjela sam te ja, nego si bio zauzet. Bio si stalno s nekim, nisi bio sam. Ti uvijek to bio si, da, jednom govori. Si bio, prolazio si sa Milenom nešto, ne znam. Drugi put si bio ispred puba kad sam te vidjela, večeras, boga mi. A inače i na Slavi smo pričali. Da, kad ste tražili tanjer. Nisam to ozbiljno shvatila. Majke ti. Kunem ti se, jesu. Znaš koliko sam htio da jedem onaj losos lepo. Ozbiljno? Ja mislila onako foru nekog vas. Onda sam htio da te pitam, ja mi ti zajebaš pošto si sela, a s druge strane mislio sam... Ne, ne, nisam to ozbiljno. Verovatno ti nisam rekao, molim te, ali možeš, pa si skurčila i bolo te kurac. Ne. Mislim, ja mislio da ti ideš ovamo niti. Da donesem kao. E, viš ti koliko jednostavne stvari se komplikuju u našem odnosu. Ja tebe nisam ozbiljno shvatila, čovječe. Ja mislim, sprdaš se samo da bi mi bacio neku foru. Ja sam mislila ti meni utrala kurac i kako te jebri, kakav tanje. Ne, ne, ja sam mislila sprdaš se samo da bi bacio neku foru, nešto. Ne, majke mi, koliko sam uživao. Čuj, tanjer mi traži, na, kao tamo ima sve, a meni kao traži tanjer. Zato što sam htjela da uživam u onom lososu kao gospodin. A što mi ne kažeš to tako? Mislim, kao što bi mi rekao to, realno. Nego te ja nisam ozbiljno shvatila, evo, kažem ti, ja mislila, rekao, vidi našo mene da zeza, tu jede i kao meni traži tanjira, već jede. Realno, kad razmisliš. Nisi došao i stojiš kao, nego sjediš, sve ti je pored tebi i kao meni tražiš tanjir. Tako da, uglavnom. I dokle ćemo ovako? Dobro. E, zar ti nije... Okej. Okay. Ma slatko mi je, nego ja se nerviram. Nemoj da se nerviraš. Ja bi ga, druže, kriva si. A i ga, srećan je, džubre, neće da pokaže. Anđela, meni je lepo s tobom, ono što ti kaže. Nego me nerviraš. Možda i dobro ovo što radiš. Ali ja ti sve kažem jedan kroz jedan, kao što ti meni kažeš. Samo što je kod mene malo drugačija situacija i to je to. Ma bre, super si ti, nego ja to ne mogu da se postavim. Meni nije teško. Ti furaš svoje. Pa nije baš ni ja da furam svoje. Vidiš kako sam sad. Nije ni ja da... Pusti ti to, ja furam svoje. Sviđaš se šta sam ti pričala prije 2 jutra, kad si ti rekla... Pusti ti to, furam ja svoje, pa se okliznem malo na spontanost i na prirodno. Baš si mi ti spontana. Ko zna, možda se stvarno imala tajming sad da sedneš sa mnom. Šta možda... Tajming da sedneš sa mnom. Ja, ali to, čuj tajming, ne, to si... Da, baš. Šta si radila danas, ajde? Ništa, vjerujem. A šta ti je rekla Miljana za jutro, molim te? No, kaže, ništa, mi pričala nešto za intervju, ovo, ono, i kaže, ja moram da ti kažem. Kaže, ti otišla da spavaš, ti otišla da spavaš. I kaže, govori meni Gastov, kaže, ona je mene probudila, Miljana, i otišla da spavaš. A ja se, kaže, ponadao, probudila me, došla, nismo pričali da pričamo o nečemu, ovo, ono. Ja usto, ona kaže meni, je, kaže, opravo sam već ide da spavam. Ja rekao, pa možda je došla mi pokaže novu frizuru, kaže, ja mu kažem. Ili ti si rekao, ili ona, nebitno. To kaže, ne, ona je mene sama probudila, osjećam se kao neka ovca. I onda, kaže, išao se i govorio, be, be. Uzao sam bilješku udara u šolje, be. Kačavenda je umrla, znači, i onda, Keti, Kačavenda. Kaže, nisam mogla da idem da, nije mogla da idem da spavaju do 20 minuta, sjedu samo u kušioni, sve kao posljednja ovca sam. I kaže, to, uglavnom to, to mi je tamo rekla. I onda sam pričala, ne znam ja o čemu, i došla tu, prebacila se. I ja je stvarno, bukvalno oko grom iz vjetra, kažem, rekao, kako mi je sad žao, brate, ali moguće da sam ispala takav debil, rekao, idem da ga zovem. Tu smo nešto spomenuli, rekao, idem da ga zovem, stvarno, želim da mu kažem da to nije tako. I nisam znala uopšte da su ti to doživio na taj, ja, meni nije palo na pamet. Kad mi ona rekla, ja sam šokirala. Jer rekao, idem da mu kažem sad, stvarno nije fair. Ako sam tako loša ispala, nije fair. U njegovim očima. To jest. A ja stvarno, Bojana je meni uvalila. Rekla sam, neće više nikad. Ma ne bre, meni, ja sam se... Ne
meni je baš bilo lepo, razumiješ, budi se, vidim tebe, brate. A najče si bio, slušaj, najče si bio, budiš se, a ja te drbam ovako limunada, budiš se ti. I ni pet, ni šest, ni limunada, dođi. Jel se sjećaš? Najjače, najjače. To mi je bilo najjače, kumenica se. Ali nisam očekivala da ćeš da ustaneš, kažem ti, zbunio si me, odakle stavio. Ma ja tamo ono gledam.